Konkurs je sagledan kroz četiri planirane mere. Prva mera je mera direktnih plaćanja. Nju primenjujemo za veštačko osemenjavanje, gde dajemo 2000 dinara po grlu. Druga vrsta mera je mera kreditne podrške, ona je vrlo interesantna za naše proizvođače, u smislu da se kod poslovnih banaka uzima kredit, a grad plaća celokupnu kamatu, sve troškove i 40% glavnice. To je izuzetno povoljan kredit, tako recimo napravili smo kalkulaciju da za 20.000 evra kredita na 5 godine vraćat će se po 200 evra mesečno. To je izuzetno povoljan kredit i uglavnom se koristi za kupovinu ozbiljnih stvari poput traktora, koji nije sagledan programom iz razloga što je sagledan kod ministarstva i kod IPARD-a. Treća i najinteresantnija vrsta mera, to su mere ruralnog razvoja. Za tu meru je predviđeno 53 miliona i 300 hiljada dinara i sprovodi se kroz više investicija. Najinteresantnija investicija je investicija u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava, gde je predviđeno sve ono što naši proizvođači nabavljaju, od mehanizacije preko grla stoke, preko plastenika. Predviđeni procenat davanja je 50% osnovnih, plus 10% za mlađe od 40 godina i za domaćinstvo gde su nosioci žene. I postoji mogućnost još 10% za gazdinstva koje su sertifikovane. Oni su već dostigli ozbiljni način proizvodnje, tako da se sagledavaju sa 70%.